A možda i nabavio. Deda, ja sam Milutin, e! Ne znam ja ko ste vi. Mi ne poznajemo nikakvog Milutina. Ma ja sam, bre, deda, bre, za me ne prepoznaješ. Taki su propisi, zna. Je li, da ga puštem, a? Pa ne znam, tvoj unuk nije moj. Ti bolje znaš jer se premetnuo u te Marsovce. Ma bre, ja sam bre, nisu vanzemaljci. Hajde otvori brime, nešto važno ti kažem. E, bez javke ne mogu te pustiti. Ej, kaži, kad je Partizan poslednji put pobedio Zvezdu na Marakanu? Jo, ne, moj deda da me zamajavaš, ko Boga te molim, ne znam sa tom Zvezdom, pusti me deda unutra. Taki su propisi, ne mogu te pustiti. Pa ne znam bre, ne sećam se. Ha! Ne seća se, on je, znači. Ajde, ulazi! Ajde, za mladi izdane. Da skapavam na praga, ja se borim za vas. Nešto mi je sumnjiv, je li to Milutin? Jo, ne znam, Boga mi. Bolje bi bilo da ga mi držimo na oku. Što si sam? Gde ti je otac? Gde je Jeremija, a? Gde mi je muž? Dosta bre više sa tim tvojim mužem. Pa ne znam bre, ja sam se sapleo i pao sam. I ništa nisam vidio. On je. Samo on možda bude ovakva zamlata. Milutine, šta je to bilo? Šta se desilo? Pa šta se desilo? Mi smo, razdvojili smo se. E, onda sam ja potrčao ka Jeremiji. I njega su onda vanzemaljci uvatili, a ja kad sam teo nešto da preduzmem, nisam mogao njega već uvatili. Oj, kuku, pa šta ću ja, jadna bez Jeremije, sama, ko kvočka bez svog pevca? Dobro, polako, ja sam samo vidio kad su ga uvatili, nisam ja vidio šta su mu radili. Onda će da ga zamene bentile, barnik, ili će da ga dupliraju. A Richard, gde Richard? Richard, Ne znam, ja sam potrčao ka ocu i kad sam se okrenuo, ja sam vidio da nema Richarda, valjda sam ga izgubio negde uz put, ono i... Kako si ga izgubio, crni Milutine, pa nije Richard kuče da se izgubio uz put? Pa dobro, to je bila sad druga situacija. Da nije pobegao za Englesku? O, ne bežao ni odmah, oni tek malo kasnije.
Nije, nije istina, moj Richard ne beži. A jeste, a ono mač što pobego i to sa biciklu pobego. Mama kaže da nije istina, pa mama nije. Kaže. Pa naravno da nije istina. Nemoj da mi sekiraš čerku bre u ovom stanju. Pa moram da idem. Hoću da vidim Dragišu. Pa možda nas stvarno sve odvedu i ja više nikad ne vidim svog sina. Razumem ja tebe, ali se čekaj da prođe ova opasnost od ovih marsovci, pa onda idi. Ne mogu da čekam. Ovde nema mira. Pa, ja i mene mogu da odvedu na marš, a ti ništa, ti se uopšte ne uzrujavaš. Ma uzrujavam se kako, ide sam sam uzrujen, ako tebe odvedu i ja moram s tobom da idem. Nas niko ne može da rastavi. Neću da idem na marš bez Dragišu. Nije Mart, nego Mars. Dobro, Mars. I gde je taj Mars? Da tamo. Gde je tamo? Jel u Ameriku? U Ameriku? Slušaj, Lune, da ti mene lepo otpratiš do Dragiše, da. Pa kad prođe sve ovo, onda da opet dođeš da me otmeš. Ama nemoj sada da me ostavljaš, molim te. Moram. Ti si moja desna ruka, ti si moja ratna sekretarica. E pa onda idem sam. Ne, sami, sačekaj da prođe opasnost. Ja sad idem. Neću da mene odvedu. Ili ćeš da me pratiš, dobro, ako nećeš u redu, sama ću nađem put. Jesi vidio, Milutine, šta si uradio, a? Jeli, da nisu i u tebe ušli ovi marsovci, a? Ma nisu, bre, deda, tu sam ja. A što da ti verujem, a? Pa, a gde su Jeremija i Irica? Možda su i u njih ušli marsovci, znaš? Pa. Kad mi ovako terate, Anulu. Anulu, nemo da idemo odavde. Nemo po celu života. Jeli? Ti ga poznaješ, je li ovo stvarno Milutin ili samo Milutinovo telo, on unutra marsovac, a? Ma, čini mi se da je Milutin. Nemo ništa da ti se čini. Ti mora da znaš da li je nešto ušlo u njega ili nije. Meni je sumnjiv čim je ovako navalio na dedu. Moram da ga proverim, a? Ajde. Milutine? A? Ajmo ti ja do kupatila, Ajde, posle ću da te postavim lepo da jedeš i tako, a? Pa dobro, mogla prezalogajem. Ajde. Proveri. Ne može to nikako da se proveri. Gledala sam ja na filmu. Obični ljudi uvek stradaju. Deda. Ajde, Više. Da, dobro, bre. To je Milutin glavom i bradom. Sigurna si? 100%. Čim je njemu stomak ispred srca, to je pravi Milutin. Zivkica! Holuba! To je Richard, otvarajte! Ne, otvaraj nikom, ne otvaraj! Otvaraj. Pa, otko znaš da je Richard? Njega puštate odmah, a mene testirate. Dobro, nemoj da se svađaš sa sestrom, ona je mlada, zaljubljena, neiskusna. Zivkica! Open the door! Pričaj srpski, brate, da te ceo svet razume. It's me, your Richard! Ne može bez lozinke. Proveri ga. Tell me in Serbian that you're my Richard. Richard, svoja žena Zivkica. On je, deda, puštaj ga. Da zna loziku, jebi ga. Mora da ga pustimo. Dobro, hajde, ulazi. Zivkica! What happened? Is this another your custom? It's okay, bre. You're okay. Yeah, I'm okay, bre. I was with Milutin when we were separated from Daddy. Suddenly, I was left alone. Milutin disappeared. I needed some time to find a way to come home. Ti si bre lud, Milutine, što si ga ostavio samog? A što ostavi Engleza nego što ostavi rođenog oca? Bo nisam ja majke mi kevo u stan. Nemoj u ovom slučaju da se kuneš u mene. Ajde. And aliens? Did you see any aliens? No, I didn't see any alien. Kaže da nije vidio nikakve vanzemaljce. Jo, to su oni, sigurno su pratili Richarda. Ne otvaraj nikome, molim te. Imam pušku, odbi! Nemaš ti ni pušku ni pameti, razumij ka, otvaraj! Jo, mene proziva, sad sam ja na redu, sigurno ne otvaraj, molim te. Lako, može stvarno, Jeremija uspio da se izvuče, a? Ma to je Ćale, bre, ljudi, 100%. Ma nije, ja sam ga video kad sam ga ufatili. A ti si pobeguljo izdajniče, otvori vrata da te ubijem! Ja, pa to izgleda, Jeremija. E, baš ga za to i ne puštaj! A šta ako nije on, ako su ga zamenili? Pa ćemo da ga pustimo, pa ćemo onda da ga proučavam, ajde. Ako su ga zamenili, bim ti le, Barnik,
sve će ovde da nas podavi. Jeremija, ja sam te vidio kad su te uvatili. Kako su te pustili? Ostanite bre vi unutar, šta vam je? Ja ću da otvorim, a ti presudi da li je to Jeremija. Ma on je vazemalj! Stvarno, prednji bacite Jeremija. Šta je bilo Jeremija? Okupacija. Okupacija? Pa zar vanzemaljci da nas okupiraju bez ispaljenog metka? A nisu vanzemaljci, nego ovozemaljci. Ja sam vidio Marsuc. I leteće tanjire. Za tanjire ne znam, nisam video, ali znam da nisu Marsovci. Nego? Nego su ovozemaljci odavde iz Beograda. Dobro je, hvala Bogu. False alarm. I knew it. Izgleda da se opet pojavio ptičji grip. Pa kako onda okupacija? I nema mrdanja iz Treskavice. A, jesi čula, Anula? Nema mrdanja iz Treskavice. E, za mene ima, s Bogom. Anula, stani, ako Boga zna. We cannot go anywhere from Treskavica. Okay, I'm happy here. Sunce moje malo. Šta je, Sandrako? Te dire neko? Ne puštaju me da uđe. Nemo ja da ga dirnem pesicom po čelekima. Ko te ne pušta? Ovi maskirani. Ovi sa skafanderom? Da. Morao ću ja to da likvidiram i to pod razno. Ko ste vi? Ja sam Jeremija. Ko si pa ti? Ministarstvo za vanredne situacije, Petrović. Kakvo ministarstvo, bre? Napravi se darmar ovde u selu. Kao da su Marsovci sleteli. Nemam pojma o čemu govorite. Oca mi vezali za banderu, sekretarica plače ovde ispred rata, a žena u drugom stanju. Žao mi je zbog vašeg oca, ali je bilo neophodno. A što se tiče one vaše uplakane sekretarice, kao da ne izgleda da je u drugom stanju. Ona je uvek u drugom stanju. Čini mi se da smo napredovali u dijalogu, a sad mi recite kakva je vaša uloga u selu. Ja sam ovde šef mesne kancelarije. Bog i batina. Ovde je zavedena prinudna uprava. Ovo mjesto je potencijalno žarište zaraze. U Rumuniji je prijavljen slučaj ptičijeg gripa. I do daljnjeg ste svi izolovani. Nema ni ulaza, ni izlaza. Situacija je vrlo ozbiljna. Ovde nikad nije bilo ptičijeg gripa. Jedino što nas muči to su krda divljih svinja koje nam useve rasturiše sve. Dobro. Ako se opirete, ja imam sva ovlašćenja da pozovem specijalce. Ne opirem se. Šta znači sad, nema nam spasa. Odlukom ministarstva, konfiskujemo kancelariju za štab odbrane od ptičijeg gripa. Koga inače nema? Koga ima dok se ne dokaže suprotno? Ima ga, ima dok se ne uzmu dnevnice. I to devizne. Znam ja vas, birokrate. Hoćete da pozovem policiju da i oni zarade neku dnevnicu, a? Ne treba, ne treba. A da pitam ovo, vi dajete neka uvjerenja za stoku, recimo dokumenta, neka nešto? Sve civilne aktivnosti do daljeg će biti obustavljene. Pa to je onda okupacija. To je izolacija, a možda i asanacija. A ste joj odbrusili, svaka vam čast. Ja ne bi tako smela da vam kažem. Pa, zato ti nisi predsjednik, nego sam ja. Ja ću da im pokažem ko je Jeremija iz Treskavice i ko su Treskavičani. Razumeš? Idem do Beograda, do Palanke, do Haga ću da idem da im to dokažem. Da znaju oni ko smo mi. Treskavičani se predavati neće. Idem iz ovi Petke Popaja. Ali on je opozicija. Nije vreme za podele u Treskavici na opoziciju i poziciju. Kukolji žitu idu na isto sito. U Treskavici ima časni i pošteni ljudi. Treskavica se saginjati neće pred palanočkom i beogradskom birokratijom. U Treskavici se brane i dostojanstvo ljudskog roda. Jo, kako lepo govorite, predsjedniče. Smem li da zapisujem? A što da ne može? Evo, samo ja da se pripremim. Ljudskom voljom i Božijom željom predsednik Treskavić je počeo ovako. A možda bude i knjiga. Ovako je govorio Jeremija. To mi se sviđa.
Došao je dan kad Treskavičani treba da pokažu sebi i celom svetu od čega su sazdani. Ili će da saviju kičmu pred silom i asanacijom, ili će da pokažu zube kao u jari. Izborit ćemo se za slobodu Treskavice, a ako treba, žrtvovat ćemo i svoje živote. Ako se odmah ne udaljite, zvaću policiju, a onda ćete u izolaciju. Evo, evo, gotovo, idemo. A govor? A nije vreme sad za govor, sad je vreme za akciju. Dobar dan, gospođice Vašo. O, dobar dan, gospodine Noćajac. Već sam izgubila nadu da ćete doći. Izvolite. Hvala lepo. Već sam izgubila svaku nadu. Ko velim, gospodin došao iz Kanade pa našao bolju priliku. Pa ne tražim ja bolju priliku nego vi. Ma to ja samo da zavaram oca. Malo vas je ostavio na miru. Znači vaše srce je okrenuto ka meni. Pa ako vi to ne vidite, onda vi mene i ne volite. I još to vam je lepo cveće, da lepšeg nema ovdje u Treskavici. Pa kako uzgajate toliku lepotu, morali bi da mi date jedan pelce? Pa naravski. Fenomenalno. Pa redovno ga zalivam i često mu pevam. Cveće kao sve što živi voli da mu se peva. Pa se od radosti prolepšava, šire se cvetovi zajedno sa mirisom. Pa to je fenomenalno. Ajte, molim vas, da otpevate jednu pesmu u sredu ovog cveća. Ma ne. A ja ću da vas ovek uveče. Ma ne, ne, ne. Pa kad vas molim, ma ne. Molim. Dobro. Tako, tako, privatite se. Eto, fino. Eto. Tako. Ovako? Može, izvolite. Bele rade, bele rade, koli mi ga sada krade. Tako, samo veselo. Kome svoje srce dade, kažite mi, bele rade. Vi ste fenomenalni. Jao, jao, tata. Bežite. Vrlo je opasan kad me zatekne s momka. Najbolje bi bilo da se prebacite preko ograde. Stani, Noćajec. Stani, sunce ti žarko. Stani kad ti kažem! Stoj! Stoj! Stani! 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 Ma, uvatit ću te ja! Uvatit ću te ja! Hoću ti razbijem te tvoje andramolje, razumeš? Pa ću posle ti razbijem glavu, od Julije malo pameti, kad je nisi u svetu skupio. Mašo, Mašo, pa jesam ti 100 puta rekao da ne dovodiš mangupe u kuću. Ako kreneš gore, skočit ću sa vrh krova! Mašo! Pa se tako razgovara sa s roditelji? Ja danima i noćima stojim nagnuta kroz prozor i čekam i čekam. Čekam i dočekam finog gospodina, a ti ga otera ko da je besno kuće. I još čoveka sa kameru došao da me snimi. Oh, a ti se ništa ne razumeš u umetnosti, ljubav. Jeremija, brate, pomagaj. Ubiću je pre nego što se sama ubije, da znaš. Šta je, bre, koga da ubiješ? Ti si gleda poludeo gledajući ove američke filmove puno nasilje, pa ćeš i ti. Ubiću Mašu, bre. Ubiću je... Hoće da bude glumica, razumeš? Ovaj Noćajac navalio, razumeš me, osetio mlado meso. Pa navalio kao kobac. Tako ti je današnja omladina. Pa jesu. Ja i pratim odavno i gledam i analiziram. Nikad gori nisu bili nego danas. Kod njih da izvuku na oružanje, to ti je dok si rekao keks. Pa jesi. E? A to što su oni zakenjali svoje živote, sad ne znaš šta će. Potekao čak iz Kanade da me ovde u nesreći, razumeš? Slušaj, zovi ti Noćajca. Ona kad njega vidi kako se popela zbog njega će i da siđe. Misliš? Da. Pa ajde onda zovi ga ti. Dobro, šta imam ja s njim? Pa dobro. Noćajac! Noćajac! Živkice, daj meni jedan viski. I ti šta ćeš da popiješ na moj račun? Ja ću Coca-Colu, šefe. Ljubav je jedna velika nesreća, šefe. A ljudi su spremni svašta da učine zbog ljubavi. I čine. Mislim, koliko ja znam. Nego, šefe,
Nešto mi mnogo čudno izgledate, nešto se mnogo doterujete. Mladalački oblačite u poslednje vreme, da se niste više zaljubili, možda. Ajde, bre, Živkić, ti misliš da sve u ljubavi. Dobro, a ima jedna mala, mnogo slatka, znaš, mnogo. E, Mićo, ajde ovo. Ima dana kada ne znam šta da radim zbog ljubavi što mi stvara Bog. Ja te klečeći molim oproštaj, vrati meni pisma, slike što ti dado, vrati meni život moj. Slike što ti dado, vrati meni život moj. Aj, živjeli! Ovde pevaš i uživaš. Život jedne mlade devojke visi o koncu. To je ćerka. Pa šta da radim, predsedniče, kad hoće da me ubije? Šta da radiš? Pa mila mi je mašal, meni mi je moj život. Šta da radim? Pa skida je sa krova dok nije kasno. Dobro. Odmah. Dobro. Ajde, ulazi. Noćajac. Ako je skineš s krova, poklonio sam ti život i to ti je nagrada, da znaš. Šta ti je, bre, ja prema Maši imam poštene namere. Me slušaj, noćajac, ne dam ti moju ćerku jedinicu, pa makar ti zvezda Danica sijala na kraju. Znaš, žena me ostavila, a sad ćerka da mi ode sa sredovečnog kapeđiju. Ama, bre, pusti me da radim. Mašo, srećo, ne boj se, ja sam. Ajde, molim te, raširi ručice tako lepo, kao da ćeš da poletiš sa krova. Tako, fino. Ne boj se ništa, evo mene. Evo, tako sreće, ništa se ne boj, evo, stiže. Tako, tako, tako. I još to je fenomenalna panorama odavde, pogledaj. Čekaj, tako, sedi, sedi. Tako, fino. A, pogledaj. Kad si došao u selo, počela sam da mislim da sam rođena u pogrešno vreme i na pogrešno mesto. Pa jel vidiš kako se sudbina poigrava nama kao vetar sa jesenje lišće? Jel znaš da sam te ja sanjao, Maš? Jel znaš da sam te sanjao? Postoji tako neka sila, znaš, neverovatna koja prenosi poruke na veliku daljinu. Pa tvoje lice je sijalo ko zvezda tamo u Kanadu, znaš? Ja sam morao da se vratim ovde u Treskavicu. Pašo, noćajac, pa šta radite bre gore? Šta? Ajde si lasne dole. Dobro bre, polako. Ajde, Mašo, mora da se prizemljimo. Jer bez čvrstog oslonca pod nogama ne možemo da iskoračimo dalje. Ajde, polako. Ajde. Tako.
Ništa. Daj mi tvoju nežnu ručicu. Šta ti je vreme, paniči, evo si lazio. Ja, ljudi moji. Mašo. Ajde, Mašo, ajde, ne boj se ništa. Me pred celim selom. Da. Ajde. Tako, Mašo, ajde, sreću, polako. Ne boj se ništa. E, tako, fino, fino. E, fenomenalno, pa daj mi ručicu lepo. E, tako. Jao. Evo je, evo je. Ovaj da zavrti mozak mom jedinom detetu. Ti marš u kuću. Ulazi u kuću, kad kažem. A ti marš iz moju avliju. Sram te bre bilo. Marš iz moju avliju. Ja bre stavljam život na kocku ovde zbog tebe. Mnogo si bre bezosećajan, ne znaš? Marš! Edi bre. Marš! Se ja mlatim ovde s tobom. Sram te bilo. Ovo ću da ti zapamtim, ne znaš? Došlo je vreme za novu političku opciju u Treskavici. I zato sam sazvao osnivačku skupštinu novog Treskavičkog oslobodilačkog pokreta. E sad bi trebali mi da se dogovorimo, to je malo dugačko za naše članstvo i uopšte, kao sam onako, nešto kraće. Nešto kratko i slatko, kao Sikter! Uš! Kome ti Sikter? Sikterisat ću ja tebe. What are they talking? Why they are arguing? We are establishing secret revolutionary movement in Treskavica. Razumeš ti? Understand? But daddy is president of the village. How can he be revolutionary at the same time? Everything is possible in Serbia. Be quiet and listen. You are crazy people. Quiet! Listen to daddy. Treba nam nešto... To možda zaplaši naše političke protivnike, ove iz opozicije, recimo. Pa neka bude onda top. Treskavički oslobodilački pokret. Top. Odlično. Odlično, top, ja se slažem. Slažemo se. Vi se slažemo. Bravo. Super. A i na engleskom top znači vrhunski, najbolji vrh. Tako da je super. Marš, Sikter, top. Napred. A da nisu oni, a? Aj, što skuvat ćemo im kafu. I, a da im turimo nešto u kafu, a, deco? Ajde, dobro, da im turimo, mišamar. Ima da im skuvamo kafu, se pozdravimo, da se rukujemo sa njima, da se vidi da je ovo domaćinska kuća, je li tako? Bravo, to je civilizovano. Pa i ovo je civilizovano, samo im nešto turimo u kafu. Ej, ljudi, a da mi iskuliramo i da se pravimo Englezi? E, možda nisu oni, bre, uopšte, ljudi. Ko je? Dobar dan. Dobar dan. Gde ste pozicionari? Tu gde i treba da budemo. Dobro bre, Petko, dok ćeš ti da se zamlačio s tom tvojom opozicijom? Znaš da je sad krajnje vreme da se ujedinimo. Ha, ako došli iz Beograda da te apse, pa sad hoćeš da se ujedinješ. Mene da apse. Ako mene uopšu, uopšu će celo selo. E, ne može. Nema kolektivne krivice. A mi smo svi jedna partija. Jeste. Koja partija? Tvoja partija. Mi smo top. Jeste, to selo je top. Pod tvojom vlašću svi smo u čabru, a ne u topu. Razumeš, to sam ja od uvek govorio. E, Petko, nemoj da mi vređaš Jeremiju. Ti deda možda budeš u topu jer si gluv ko top. Stani, Petko, prvo saslušaj šta imamo da ti kažemo. Vrlo je važno. Radi se o sudbini Treskavice, znaš. Tebi ustojiće svaka čast, ali udala si se za pogrešnu partiju. Ja sam se udala za Milutina, a ne za partiju. Sve, Petko, ja sam te pozvao da se mi ujedinimo i da isteramo okupatora iz sela. Kad ga isteramo, mi ćemo naše posle teramo po starom. Prvo i prvo, oni su došli zbog tebe. Da nisi petljao sa ptičim gripom, uopšte ne bi dolazili. A drugo, da vidimo da li je taj okupator iz koje partije, da li je on uopšte okupator, da li treba da ga teramo? Ma polako, Petko, mislim da ipak treba da saslušate tatu. Čekaj ti, Živkić, ako si se udala za Engleza, to ne znači da imaš pravo glasa. I da vidimo za koga si ti uopšte udala. Ha. Ko je ovaj čovek? Pa on je možda špijun i okupator. Šta pričate vi to? Jeremije, dok se ti baviš tamo nekim lažnim neprijateljima, a evo pravi neprijatelj nam preuzima selo. Sikter, Mars! Vidi, maršira. Vidi, maršira me u rođenoj zemlji. Vidi. Vi samo što me ne bije. Ko da vas bije? Moj Richard. On ne bi mrava u životu zgazio. I ko mi garantuje da on nije dono ptiči grip u selu? Re, Petko, kakvi si to čovjek? Dok se on nije pojavio, nismo uopšte znali za taj grip. Jeste vi svi u opoziciji tako nadrtani? I da znaš, Jeremija, ne priznajem nijednu tvoju odluku koja je donesena bez prisustva opozicije, to jest bez mene. Mars, Sikter! Vidi, potpuno naviku da me vređa. Slušaj,
Treskavički oslobodilački pokret radi u interesu svih Treskavčana i Treskavčića. Prvo i prvo, zašto Treskavički oslobodilački pokret top, a zašto nije po mome? Treskavički pokret oslobođenja trpo! Aha, to bi ti! Trpo bi sebi u džep, jel? Sad ćemo mi kao sve demokratske zajednice da stavimo lepo na glasanje naš predlog. Tako je. Da li ko je za top? Ajde, diži ruke. Sedam. Ko je za trpo? Dva. Ili bre, deda, što ti dižeš ruku i za Jeremin i za Petko predlog? Pa nikad se ne zna ko će pobedi. Pa ja rekao za svaki slučaj. Jedan sin u četnike, drugi u partizane. Pa ne možda tako. Ili si jedno, ili si drugo. Ili si crep, ili si ćeramida. Dobro, onda ću ja da glasam za onog za koga je većina. Kako to? Jeremija, glasaš ti, glasa tvoja žena, tvoja snajka, tvoja čerka, tvoj zet i sekretarica i tata. E, ne može tako. Ja hoću da dođe Draginja i moja deca, pa onda da se glasa. A tvoja deca su u inostranstvu. Jeste, ali mogu da pošalju glas. Oni kao državljani Treskavice imaju pravo da glasaju za emigraciju. Pa meni možda pošalje tako i Živorad iz Pariza. A Richardova familija? A ako je tako, onda nema dogovora. Aj, zdravo. Mars! Sikter! Tako je, Richard. Dobro, hoće ovaj Petko da Živorad iz Pariza glasa za njegovu partiju. E, sećam se ja nekad, Milo. Nećemo kralja, hoćemo Tita, narod se pita. Posle, došao Tika, Udba i Sreza i glasa za sve nas. Dobro, sad bar znamo na čemu smo. Ima da se borimo protiv okupatora i domaćih izdajnika. Tako je. Tako je. Oni su za top, a ne za trpo. I onda su me, kako se kaže, preglasali. Ma ima da bude trpo, trpala im ja otrova da Bog da. Ne zvao se ja Petko Popa, ako to dopustim. Draginja, da. I mi ćemo ovde štab da podignemo. A gde? Ej, može u šupi, tamo ima mesta, znaš. Ja, Draginja, to se samo kaže tako, ovde u kući. I ti ćeš da budeš šef propagande. Da pridobimo narod protiv Jeremije diktatora. E, odlično. Znaš šta, idem ja prvo da naranim piliće, pa ja odo u propagandu. E, daj mi pare. Kakve pare? Pa za propagandu i za lobiranje. Gde si ti to naučila? Pa na TV-u. Kaže, odvojili milione za lobiranje. Pa da, za dobro lobiranje mora da bude dobro lobiranje. Da. Ali to se plaća stručnjacima. Ja sam, bre, stručnjak. Ja sam ti najbolji stručnjak za lobiranje. Ja lobiram po celo selo. Dobro, jednom sam zaradila dve tužbe i jedne batine, ali došlo je vreme da ja naplatim za moju profesiju, tako? Dobro, sve za slobodu. A protiv Jeremije okupatora. Daj, bre, ovamo. Ma ne brini. Pazi. Ma ne brini. Kad ćeš ti već jedan put nešto da pomogneš i da uradiš u ovoj kući kao svaki pravi domaćin? A šta bi htjela da ti radim? Malo li je posla. Samo znaš da čitaš te novine i da se izležavaš po ceo dan. Nećeš me da sudovi da ti perem ko neka seka persa? Pa mogla bi to ponekad da uradiš. Ništa ti ne bi falilo. To je ženski posao. Ostavi me na miru, molim te, da pročitam ovde se piše istorija. Sudbinske stvari se danas rešavaju ovde u ovim novinama. Svako jutro ustajem pre zore, čim petovi za kukuriču. Namirim stoku, naranim kokoške i onda po ceo bogovetni dan samo radi, radi Bogdanka bez prestanka do uveče. Bem ti ovakav život pored tebe. Pa ne postoji bre nigde u svetu da neko ima toliko radno vreme ko ja. Šta da radim, Bogdanka, kad ti je takva sudbina? E, gledala sam ja u karte. I kažu da će u našoj kući sve da krene nabolje, da ćeš ti da se popraviš, da ćeš da prestaneš da piješ i da ćeš da mi pomažeš. Što karte umeju lepo da slažu. Ostavi me, ženo, na miru da pročitam ovo. Ko zna šta se sad događa i šta se iza brda tamo valja. A znaš šta si ti?
si jedna najobičnija lenčuga i ugursus. Ja po ceo dan teglim ovu torbu, zarađujem, donosim u kuću. Snabdevam te, šta hoćeš više od mene? Ja, odavno bi ja pored tebe tako majkala. Ja sam u sebi izdržavam i ranim, bedo jedna. Ja donosim potrepštine za kuću, ja ti kupujem te marame, aljine, sve što nosiš. Ja ne bi imali donji veš da nije meni, molim, treba više da me prekidaš. Hoću na miru da pročitam. Da, od one crkavice što ti ostane od plate kad namiriš, one kafanske dugove. Ostane nam taman za mleko i leta. Što ti je, možeš i bez toga da ostaneš. Da. Molim te, Bogdanka, da prekineš više, da me prekidaš dok čitam novine, jer ako meni pukne film, mada bide svašta. Jao, nemoj da mi se tu kurobečiš, da mi nije mog gatanja i ovi dobrih ljudi što mi daju lepe palice, ne bi imali ni za leba, a da prostiš, išli bi i bez gaća. Bedo, jedna, bedo, stavi te! Ostavi me na miru i pusti me i kad ćeš ti vidjeti jedanput da postaneš čovjek pre mene. Bogdanka, slušaj me, Bogdanka. Taj film nećeš u moj bioskop da gledaš. Ja sam bre mačak, nisam neki kikirez. Suzi. Ja, još jednom ovo da ti se desi. Ja te vidim. Staj me na miru, da pročitam šta se ovde događa, da pročitam i ove redove i među redovima. Ko zna, ovo su neki sudbonosni dani danas. Samo ti čitaj. Ubijem ti, one barnik. Ovo, Danka, ti stavi jednu kaficu pomirenja. Jel, bre, maček, što ti dolaziš svaki dan kod mene i samo džabe sediš, nit se šišaš, nit se briješ? Pa, unka, ja se brijam kod kuću poretko. A što dolaziš onda kod mene svaki dan? Pa, ovako da te vežbam. Ti da me vežbaš? Pa, ja čuo sam da si bila frizerka u Beč. Jesam i to dobra. Tako ja dolazim ovde da izigravam mušteriju, da ti vežbaš razgovor sa mušterijom. Jer ako ćeš dobar posao, mora da imaš dobru priču sa mušterijom. Mora od tvog vežbanja, ja imam samo štetu. Sediš ovde, gubim vreme i grebeš se za rakiju. Ali pivo donosim uvek sam, svoje. Što bre, mačak, ne odeš u kafanu ko svi normalni ljudi da piješ pivo? Ne mogu, pa unka. Kafana je skupa. Ja bih voleo po ceo dan da sedim u kafanu, ali skupo. Uzmem, kupim pivo u prodavnicu, dođem kod tebe i lepo. A što fali? Ti, mačak, bar nekad u životu piješ vodu. Vidiš, pa unka, i po tom pitanju sam ti pravi mačak. Vodu ne trpim ni u cipele. A čaj? Ne pijem ni kad sam bolest. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan i tebi, draginja. Zdravo živo, draginja. Je li ti dođe, draginja, na praznu priču ili da se friziraš za džabe, a? More, meni ovde niko ništa ne plaća. Ču da počnem i priču da naplaćujem, jer znate? Farbanje trajna i ladna. Farbanje trajna i ladna. Ja. Još nešto, a? More, draginja, znaš šta? Ja ponekad ošišam za džabe, znaš da me mine želja. Al farbanje ladna i trajna, em što mi oduzme mnogo vremena. Nego to košta, draginja, i materijal košta. Ima, draginja, para, šta košta da košta. Nafatirala sam se. Ti džabole, barošu, šic, ajde, draginja. Neko stane i mačak da malo prođakamo u ovoj diktaturi, znaš, da me napraviš komadonu. Šta da ti radi? Komadonu da te napraviš? Jes, to je trajna, je li tako? Dobro, draginja, kako kažeš? Mačak, hoćeš pivo? Uvek. A šta, zašto častiš, gospodjo? Častim za to da se oslobodimo Jeremije, diktatora i njegovi okupatori u skafander. Kad moj Petko dođe na vlast, mačak, ima da piješ pivo svaki dan. Jer, draginja, šta treba da uradim? Pa, za sada ne treba da uradiš ništa. Treba jedino da budeš trpo, a ne top. Pa, mačak je uvek u sebe trpo, to se zna. Nego... Draginja, a šta ti je to trpo, šta ti je to top? Trpo je moja i Petkova organizacija, a top je Jeremina. Kakve bre sad to organizacije, pravite budi bog s nama. Politička.
Moja i Petkova je demokratska, a ova Jeremina je okupatorska. Pa Unka ti se udala za jednog okupatora. Ona je bliža ovoj Jereminoj partiji. Brnaš, sram te bilo. Bili jeste Nemac, ali bre, pravoslavac više voli Srbe nego Srbi. Ma jok bre, ne govorim ja o tom okupatoru. Ja govorim o Jeremiji okupatoru. I zato se odlučite. Isto je za nas ili ste protiv nas. E, to je toliko. Budi Bog zna. Jeste. Ajde radimo mi sada.